Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak iz Pitagorine teoreme na pravougaoniku. Imamo da je dijagonala pravougaonika 72 koren iz 3 cm i ugao koji dijagonala gradi sa krećom stranicom pravougaonika je 60 stepeni. Znači imamo neki pravougaonik i sad on ima neke svoje stanice A, B. Imamo dijagonalu, ta dijagonala je 72 korena iz 3 i ta dijagonala sa krećom stranicom, odnosno u ovom slučaju to B, gradi ugao od 60 stepeni. Potrebno je da nađemo obim, potrebno je da nađemo površinu i poluprečnik opisanog kruga oko ovog pravougaonika. E sad ajmo da krenemo da tražimo na primjer obim. Obim dobijemo tako što saberemo dužine svih njegovih stranica, znači a plus b plus a plus b, ili to kraće može se napiše kao 2a plus 2b. Postoji još kraći zapisi od ovoga, ali možemo i ovaj da koristimo. E sad, ajmo da posmatramo jedan ovaj trougao. Taj trougao, ovaj ovde koji ćemo posmatrati, će biti pravougli. Sad on će imati jedan pravougao, odnosno ugao 90 stepeni, drugi ugao je po tekstu zadatka 60 stepeni. To će značiti da je ovaj treći ugao 30 stepeni. E sad, ako mi uzmemo taj trougao i ako još jedan nalepimo na njega, šta ćemo dobiti? Pa dobit ćemo još jedan trougao koji ima ovako pravougao, ovde će biti 60 stepeni, ovde 30. Ajmo posmatramo samo ovaj sad ogroman trougao. Šta dobijamo? Pa dobijemo da je to jednakostranični trougao jer su svi uglovi 60 stepeni. Ovo je ugao 60, ovo je ugao 60 i ovo je ugao 60. Ako je taj trougao takav da su svi uglovi 60, on je jednakostranični. To jest ova dijagonala je jedna stranica tog trougla. Znači, ako je ta dijagonala bila 72 koren iz 3 kao stranica tog trougla, to znači da će i ovo celo biti također 72 korena iz 3. A ovo ovde, ova stranica B, ona će predstavljati polovinu dijagonale. Znači B ćemo dobiti tako što nađemo polovinu od dijagonale, odnosno od 72 koren iz 3. Dakle, B će biti jednako 72 i 2 kad skratimo, gore će se dobiti 36. Dakle, B će biti jednako 36 koren iz 3 cm i sad možemo da nađemo obim. Dakle, obim će biti jednak 2 puta a plus 2 puta b. Obim će biti jednak 2 puta, aha, nemamo a. Potrebno je da nađemo a. Kako a možemo da nađemo? Pa možemo da nađemo primjenom Pitagorine teoreme. Ajmo, ja ću ovde da nacrtam opet taj trougao. Ovde imam 72 koren iz 3, ovde imam 36 koren iz 3. Ovo je stranica B, ovo je stranica C, stranica A je nepoznata. Prema Pitagorinoj teoremi je dobijamo a na kvadrat jednako c na kvadrat minus b na kvadrat, odnosno a na kvadrat će biti jednako 72 koren iz 3 pa sve to na kvadrat minus 36 koren iz 3 pa sve to na kvadrat, a na kvadrat će biti jednako 72 koren iz 3 minus 36 koren iz 3, to možemo primjenom formule za razliku kvadrata da izračunamo tako što ćemo prvo ta 2 da oduzmemo pa da pomnožimo sa ta 2 koja ćemo da saberemo. I dobijamo da je a na kvadrat jednako 72 koren iz 3 minus 36 koren iz 3, to će biti 36 koren iz 3 puta, a ovo ovde sabiramo, ovde nisam napisao koren iz 3, ajde dodat ću ga, 72 plus 36, to je dakle, bit će puta 108 koren iz 3, jer kad saberemo 72 koren iz 3, 36 koren iz 3, dobit će se 108, odnosno a na kvadrat će biti jednako, ovde imamo 36 puta koren iz 3 puta 108 i puta koren iz 3. A na kvadrat će dalje biti jednako 36 puta ovo koren iz 3 i ovo koren iz 3 mogu da napišem kao trojku, a 108 mogu da razložim na 3 puta 36, 3 puta 36 je 108. Znači a na kvadrat će biti jednako tome da izvadimo koren iz svega toga, znači vadim koren iz 36, vadim koren iz ovoga 3 puta 3, to je 9, i vadim koren iz 36. Mogu sad od svakog da izvadim posebno koren, a će biti jednako koren iz 36 je 6, koren iz 9 je 3, koren iz 36 je 6,
a će biti jednako 6 puta 6 je 36 i puta 3 to je 108. Dakle, dobili smo da je a 108 i sad možemo da nađemo obim. Obim je 2 puta a plus 2 puta b, znači 2 puta 108 plus 2 puta b je 36 koren iz 3, obim će biti jednako 2 puta 108 je 216 plus 36 koren iz 3. Ova dva ne možemo da sabiramo, jedno stvar koju možemo da uradimo je da izvučemo nešto zajedničko. 216 možemo napišemo kao 36 puta 6 i onda možemo zajedničko da izvučemo 36 iz ovog prvog i iz drugog sabirka, kao ona pravila distributivnosti koja smo radili u ranijim razredima. Kad izvučem 36, u zagradi ostane 6 plus koren iz 3, dakle obim je ovo. I potrebno je da nađemo, ajmo sada da nađemo površinu. Površina se traži jednostavno po formuli a puta b. Površina je jednako a je 108 puta b je 36 korena iz 3. Površina je jednaka, sad potrebno je ovo da izmnožim. Ajde, ja ću to negde sa strane da izmnožim 108 i 36. 6 puta 8 je 48, 8 pišem 4 i pamtim, 6 puta 0 je 0 i ovu četvorku pišem što smo je pamtili, 6 puta 1 to je 6 i množimo ovo sa trojkom, 3 puta 8 je 24, 4 pišem 2 pamtim, 3 puta 0 je 0 i ovo što smo pamtili je 2, 3 puta 1 je 3. Znači dobijemo 8, 4 plus 4 je 8, 6 plus 2 je 8, i ovdje imamo trojku, dakle dobijemo da je to 3888, koren iz 3 samo prepišemo, centimetara kvadratnih, dakle dobili smo kolika je i površina i potrebno je samo da nađemo poluprečnik opisane kružnice. A poluprečnik opisane kružnice će biti polovina dijagonala, odnosno po sredini dijagonale će biti taj centar opisane kružnice, da ga nazovemo sa O, znači ovako opisujemo kružnicu. Nije mi lepo ispala slika, ne mogu ovdje da natrpam sliku, da crtam jedan krug, ali bukvalno ako imamo ovo da je dijagonala, onda je polovina dijagonale koju imamo će zapravo biti poluprečnik opisane kružnice. A mi imamo dakle da je taj poluprečnik opisane kružnice jednak kolika je dijagonala. Dijagonala je 72 koren iz 3 pa kroz 2. I možemo da skratimo 72 i 2 sa 2, ovdje bude 1, ovdje 36, r će biti jednako 36 korena iz 3 cm, dakle dobijamo da je poluprečnik opisane kružnice 36 korena iz 3 cm. To je to što se tiče ovog zadatka. Na našem kanalu imate ogroman broj zadataka iz Pitagorine teoreme, bacite pogled na te zadatke, ima puno korisnih stvari. Mi se vidimo u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.